ja se da stalno kasni, ali kako možeš da se naljutiš na njene super maštovite komentare, izgovore za kašnjenje? Da bi učenik uspešno završio geodetski smer jeli tehničar, mora znati matematiku. Znači da ima dobro predznanje iz matematike, jer geodezija je primenjena matematika. Veliki zubi su odlika uglavnom karnivora, odnosno mesojeda. Mesojedi žive svuda na planeti, pa i na polovima, tako da to ne možemo smatrati adaptacijom na polarne uslove života. Tinejdžeri, adolescenti jako imaju sposobnost nekog apstraktnog mišljenja, nekonkretnog. Znači, mišljenje skoro kao odrasli, još uvek njihov nervni sistem nije dovoljno razvijen i nemaju tu dovoljno razvijenu sposobnost da predvide posledice svog ponašanja.